Visoke dnevne temperature opasne su naročito za pse i mačke ukoliko nemaju način da se rashlade. Direktno izlaganje suncu može dovesti do sunčanice ili toplotnog udara. Iz tog razloga preporuka veterinara vlasnicima je da šetaju ljubimce ujutru i uveče i uvek nose vodu. Za vreme vrelih dana primeniti i poseban režim ishrane koji podrazumeva obroke u ranim jutarnjim satima i tokom večeri. Pa sve što važi za ljude, važi i za životinje, oni su takođe živa bića. Najvažnije je ne ostavljati pse, pošto su psi češći ljubimci od mačaka, u zatvorenim automobilima. Eto, to bi bila neka opaska koja je vredna pažnja. Pa naravno ne šetati po najvećim vrućinama, izlaziti ili ujutro ili uveče. I hranjenje otprilike tada obavljati. Voditi računa o tome da generalno odrasle životinje ne jedu mnogo puta dnevno, tako da se vlasnici ne uzbude ako životinja neće da jede, što više vode i to je to. Pored toga što vlasnički pas treba da bude čipovan i vakcinisan protiv besnila, odgovornost čuvanja ljubimaca podrazumeva i poštovanje pravila prilikom izvođenja. Da se pas vodi na povocu i da ima korpu ukoliko spada u kategoriju pasa kada je za to predviđena obaveza propisima. Moram da kažem da i vlasnici snose veliku odgovornost, znači psi koji su vlasnički treba da budu zatvoreni, da se šetaju na povocu i prosto većina pasa bi trebalo da ima korpe. Što kod nas nije slučaj da vidimo, a trebalo bi. Visoke temperature mogu dovesti do ozbiljnih problema kod pasa i mačaka, ali i kada su u pitanju ptice, akvarijumske ribice i drugi kućni ljubimci. Osnovno pravilo je ptice ne ostavljati u metalnim kavezima i bez ventilacije, a akvarijume blizu prozora.